Da. Vaše deci, vaše kući, vaše porodici. Da ne živite 1000 godina, da slavite sve najveće. No, je osvetljenje nisem podesio. Najmanje treba da je. Ja mislim da nisi. A jesi? Dobre. Završilo sam još kupaju. A se barem ono približio malo. Jesi završilo? Pa, šta ćemo reći? Aj, ne može od ništa. Na noćnom režimu. Isto vidim kao. On će se popnem pozivati. To je toplo i lepo. Ne može. Ne može se snimi ništa, znam zašto.